Ovako vam je cijena za ovaj proizvod u Hrvatskoj. Idemo dalje. Što te pita? A? Jesi pojeo ajvar? Jesam, utukao sam ajvar. Sa kiseli krastavci. Kiseli krastavci. 2 i nešto. Ajvar. Koliko imaš ti novaca? Pa trenutno 2 i nešto što sam od onih limnici dobio. A? Za krastavce. Što? To imaš za krastavce. Pa. Nemoj da trpaš, da slikaš sve po redu i da trpaš. Ne, rekla sam ajvar, si pomenula. Pitala sam, jesi li pojeo? Pa jesam. Ajvar blagi. Blagi, da, milt. Ajde, još ćeš i razbiti. Znači, Podravka, ajvar. Jesi li cikl pojeo? Idemo dalje. Jesi cikl pojeo? A? Jesi cikl pojeo? Ciklu? Tek sam i načeo danas. Miješan salat. Ali bi bilo korisno vidjeti koliko košta najjeftinije. Jel ima tu miješane? Ja ne vidim. Ja isto, ja vidim ove neke cikla rezana kao. Ali valja i to ne vidjeti čije. Nema. Šta ti treba? Krumpir? Pa krompir, Kapula? krompir, kapula, bili luk, česnjak. Koliko češnjaka? Koliko češnjaka? O, sad na češnjaka, jedno pakiranje, 3 glavice. 200 grama, 1,59 je češnjak. Evo, ovoliko češnjaka, 1,59. Mene to ne zanima. Slušaj, tebe ne zanima. Nemoj da mi kupiš. Ali isto tako možda bude interesantno. Odlično. Koliko krompira treba? Krompira pa uzet ćemo 1-2 kila. Samo vi koliko molim. Za pečenje krompir, ne za kuhanje. Kilipo. Kil i po. 1,99 kil i po krompira. I sad, kapulu neku. Kako ćeš uzeti na komad? Ma na komad ide kapula tu. Samo što... mi se ne dopada stanje ovog žutog luka. Kako previše izgleda. Jo. Kaj je dolje? 0,69 kil luk. Žutog, da. Ali imaš ovdje? A ima tu dole, ali to je isto žuti luk, tako? Jeste, samo ne izgleda tako, ni očerupan ni probran. Ovo je probran i natrpan, a ovo je žut. Ne da je natrpan, nego izgleda da je tu. Koliko tebi toga treba? Pa uzet ćemo kil luka. A ću ja to dinstati, spremati. Nema ništa protiv, bolje da spremaš, luk je odličan. Samo nemoj da ti propadaš. A neće propadati, da to skuvam. Napravim ja neke čorbe od toga i svašta nešto. Znači 0,69 kil žutog luka. Dobro.
Dobro. Dalje. Sad da vidimo. Šta tu gledaš, majke? Neš uzimati voće na gomilu? Zašto ja ne vidim nigdje Čega? cijene za mandarine? Pa zato što ne znaš gledati. Pa sve cijene samo za mandarine nigdje. Pa bit će su prebačene. Moguće, da. To ne volim kad vidimo. Jabuku možemo uzeti kilu jabuku. Ja 69 kili jabuka. A uzmemo 1 kilu. Nisu to baš jabuke koje bi ti volio, ja mislim. Da nisu baš ono kvalitetne, a? Crveni delić, sve u svemu gore i dole su iste jabuke. Ne znam, imaju vamo još neke, a? Ove mi dobro izgledaju. Manje više treba probrati. A to je 1,89, znači kil. Uzet ćemo 1 kilu. Nikad jabuke nisu bile tako skupe. I samo molim te proberi neke da nisu su baš ono ovako crne, vidiš ovo ne voli na jabukama, daj. Onda nije dobro. To je trulo. Da. Ali sve su židara. A ima i dosta da su malo trule onako, jel da? Kike, ti to često ne pojedeš. I zato Pa, neću uzeti puno. Poidem, boga mi u zadnje vrijeme. Dobro, kad imaš voćnu malo, jabuku. 1, 2, 3 voćke. Sad kako je počelo mi se vrti u glavi skoro svaki dan. Ja ti pojedem jabuku ujutro obavezno. Svaki dan te se vrti glave. Pa počelo od onda ono kad sam završio u bolnici, par dana za redom da mi se vrtelo i ja pojedem jabuku i bude mi bolje. Dobro, šta za sad imamo ovako u kolicima? Dobro. Kakve su ove banane? One su 0,99 za kilu. Tamo druge. Ima i drugih, a? Što ove bolje deluju, bro. Da, mnogo bolje bijele. Pipnje. Ma ne, ove ovdje su bolje. Te su malo zelene. Ali to su bio banane. Kao dijetalne banane. Nisu dijetalne, nego bio. Bio. Biološki. Bez ne znam čega. Dobro, ali koliko su onda te bio banane? A? Nisu dobre. Koliko koštaju? Nisu dobre. Eno gore piše ti. Čitaj. 1,79 bio banane. Budući me zamarao, ja samo prekinem. Koje ne gledaju baš najbolje. Ne izgledaju uopće najbolje. U Sparu. Reku neću ni uzimati ono. Ne. Dobro, sad, ovako uzeo bi povrće za juhu, jer sam planirao da uzmem i nešto piletine pa da kuvam juhu, ono. Nešto za juhu, neka leđevica. Znači povrće za juhu, 500 grama, 1,29. Dodaš još pol kapule, su žele velike i jedan krompir ili dva i imaš lipo i povrće kuhano. Da, može se napraviti fino ono za jesti. Dobro. Sad idemo dalje.
Kupio sam neki tost, tako da mi za sad ne treba baš nešto kruh. $0,99 su ti banane za kilo. A ti izaberi koje su dobre, nemoj sad neke... Ovo mene više, ti ne smiješ jesti puno banana. Pa znaš šta, ja najviše banana svog voća jedem zapravo. Znam, ali kad imaš puno banana, odjednom ti ih pojedeš za jedan dan ili dva. Da, kad bi jeo jednu dnevno ili dvije... Pa ću ti bolje da jedem gomilu banana nego da jedem gomilu, ne znam, neke grickalica i sranja. Ne trebaš gomilu ničega jesti. Ne trebaš uopšte jesti gomilu. Ove naranđe deluju malo prenapumpano. Ali ne trebaš je svaki dan jesti, to nije naranđe. Grape, naranđe, šta je ovo? Broj 1. Uvijek se sitim kada gladnim. Dobro, ajmo dalje. Imam limun, ali naranđe bih neki uzeo samo da budu dobre, brate. Naranđe. 1,49 kg naranđe. Samo što su, pogledaj. Da, Trule i buđave, neću ih. ovo treba obratiti pažnju obavezno. To ću ja uzeti. Koliko je to salate i koliko je cijena? 40 deka. Kolika je cijena? 2,79. Zašto je ta cijena malo to? Ne znam. Ovo je salata. Aha, 1,39 je za salatu. Da, tu je. Dobro. To je matovilac. Imamo pakovanje naše ovaj biti Moguće da je to 2 i nešto, da. Kad je toliko pakovanje. Da, Znači šta još? Mleko i jogurt neki. I namaz. paket mleka vuče odavde jebe. Mleko najbolje Pa neću baš paket, uzet ću samo nekoliko mleka. najbolju ponudu mleka zato što uvijek imaš neko na lipom sniženju u Kauflanda. U Kaufland je bolje. Tako da odiš samo kupiš paket. Bolje onda tako. Namaz neki i jogurt. Imaju humus, ali humus 3,49 za ovoliko. Za ovoliko, da taj sve. A? Pa bolje taj neki spicy uzeti, a on ti je 2,25. Ljud spicy. Ovo ti je natural. Natural, ali ima i neki valjda tu, osim naturala, verovatno. Neki kao sa pomidorom bude, što mi bude dobar, ali uzet ću ovaj natural. Uzet ćemo natural, jel? Ja ga ne vidim. Onda ga i nema kad ga ne vidim. Ne znam koliko je ljud taj spicy. Pa nije puno, nije taj spicy puno ljud. Dva put sam ga uzeo, više vuče na neke semenke. Dobro, uzeo si humus, ajmo dalje. Sir. I sad ovako, i neki jogurt.
mlijeko. Tu su jogurt. Ovo je jogurt. A me zežeš, ovo je 3 nešto dukatov ovaj. Sve? On je 3 nešto, ovaj dukatov jogurt. 3,02. A? Otprilike. Hoće biti ok? 6. Cijena za jogurt. Nemaju neki izbor jogurt. A nije baš da imaju, da. Jaja. Ja evo kako vidim sve skupa. 2,5, 10 ili 15 komada. Cijena je za 10 komada. Nemoj da gledaš cijenu pored onoga šta stoji tu, jer to ekspertno radi. Koja je cijena? 3,99 za 15 4 komada. za 15 komada. Da. Malo puno. A 2,59 za 10 komada. A onda uzme manje. To je puno. Pa onda uzmem 10 jaja, šta? A uzme 10. Znam da neki dan dala 20. Ajde. Dobro. Gdje se učitao? 2,59. Jesam. Znaj, nekada budu razbijene jaja pa treba pogledat. E sad, Kore za pitu. mlijeko je 0,94. Razmišljam uzmem barem 3 moje kada imam rezervu. Da ne idem odmah sad kupovati. Z Brego 2,8% mlečne masti. No, uzmi 4 komada. Što ne može sad ući paket mlijeka. 0,94. Uzet ću ovako 4 komada ko što si ti rekla najbolje. Vodi računa da to bude nešto što nas ponudi. Da. Znači ovako. Kore za pitu. Dobro. Kore za pitu, da. Ne znam koje su mi najbolje. Ima ih. A ništa to ne valja, nijedna. Ne valja te kore, su meni tako loše. Tu su ti kore za pitu kroz deca. Ovo. Te bacati mogu biti kvalitetne. Šta je to? Isto kore za pitu neke, a? Kore? Vidi, nisam ih uzimao nikad te. Koliko one dođu? A ne znam tike. Sve su Znači vučeno cijene te. ovdje. Može se ubiti liko. Ali ovdje su cijene grozno nanizane. Isto tako se čovjek zna srezni s ovim cijenama da je to strašno. Tike, sene. Pilaš me. Please da pite, please da pite. Ali to su ti za te donje kore. Ma odlično, samo što to ništa nije, ovo su bez aditiva, špar. Znači, pazite se ne pokušaju. A ovdje stvarno ne možeš naći ovo. 1,19, ali koje su to? Ovo je baš sačuvaj. Ne znam, bez aditiva. Ne piše. A ne piše, najbolje pitati nekog od osoba. A pitat ću. Na kaši. Dobro. Sve, ajde. I sad šta dalje? Neki ovi sirići, a? Za pitu da uzmem sira nekog. Ne znam, uzmi nekog sira. Šta nas zapravo tu interesuje? Ali ovo su sve neki namazi, ovo nije za pitu uopšte. Možda ima na kil da se uzme. A, jednoga tamo nek već.
Koliko je taj? 1,99, čekaj. Peši, sir, pačet, 1,99. Ovo bi trebalo da je kao neki sir. A? Ovo bi trebalo da je kao neki sir. Je. Ne znam, to nikad nisam uzeo. Nećeš je sad, ajmo. Pa sigurno neću po toj cijeni. Tunu. Izvoli. Tunu ni nećemo gledati. Na prstak. 2,39 pašteta od tune u 3 zalogaja pojede. Ako i u 3. Hoš nešto ono, nešto. Maj skupo. Doli imaš ove koje su jeftinije, šparovi. Ovo. A ne znam šta je to. Tuna, komadići u biljnom ulju. 1,39. 1,39. Uzmi dvije, samo kad uzmeš jesti. Ocijedi. Dvije. Ulje i taj malo. Pa ocijediti to ulje najbolje, da, pa onda onako je. Moriš je, pa ono malo pritisneš i ocijediš je, samo što kad je cijediš, nemoj cijediti u sudoperu. Dobro, dalje. Te idu. Pa dobro, lepa kupnja, moram reći. Da mi interesuje koliko će nas izaći ta kupnja. Imaš neke paštete ako te zanima? Paštete trenutno baš i ne, ali mesni narezak 0,79, evo baš ću jedan mesni narezak uzeti. Uzmi Dva. Ej, Znači 0,79, to je jedan dan jedeš pačet ovo, narezak, drugi dan 100 grama. jedeš ono, treći dan jedeš ono, za doručak ili večeru, za ručak ili ti neki obrok, skuhaj. Da, bude zgodno. Idemo dalje. Soli ima. Vegeta ili ti neki začini poput Vegete, da je nešto bolje od Vegete, ali vidiš tu. Ajmo tamo grandu, soli. 0,79. Ne smiješ puno trošiti. Ovo vam je bolje od Vegete, manje je slano. Dobro. 0,79, znači je zbačen dodatak jelima. Kaj? Ajmo dalje. Ovdje ima nešto kao neki virsli i ovo ono. Ništa to. Ja te uzimam samo velika pakovanja i ono. A ovo su sve mala pakovanja, To da. je sve ono, dva komačija, više nešto ništa. A i kobasice im nisu baš, a? Ne, kobasice su mi najbolje u Plodinama. Da. Najbolje onda Plodinama uzeti. Da. To je bureć. Bureća posebna. 1000 grama. 3,99. Boga mi će da uzmi ga, znači. Ali ti Potraje mora meni potrajati. to. Mora ti potrajati, to ne smiješ derat, to nije baš dobro. Sada dok se pometam se dalje neću ništa ne gledati. A pogledat ću vamo što ima. Da, a i kad pogledaš količinu ćevapa za pare. Ništa to. A? Skupo mnogo, da. A 4,19 je skupo za te ćevape. Batak. 2,29 za koliko? 500 grama.
4 puta 8. Da su to bataci uopšte. Ovo ja mislim da je karada. Za batak. Za batak. Ovo ti vamo batak. I onda nemoj sve spremati odjedno. Odvojit ću ih pa ću odvojeno da ih spremam za pečen s krompirom, to mi najslađe bude. Batak sa krompirom. Vidim da je batak. A ne vidim da li je za batak. Nije za batak, je vidi zajeba. Zajeb je 4,24. A za batak je 4,24, a batak... Da. Batak je kao iz letka nešto, na nekoj akciji. Bez antibiotika. Wow! 1,79, da li je to? Jedan uzmi samo, to je malo... Ili... To je 25 deka, ne, to je više. Da, verovatno. To ti je 6. Mnogo da. Ili dovoljno. Ali to je za ova 2 komada. To je 6. To ono zadnji put kad sam ja uzela, oni su to imali na sniženju, onda sam ja uzela to. Da, vidio sam kad je bilo ono više. Jer pamet je ono 6 eura, to je 6 put 8, 48, 50 kuna. Koliko? Kilo, malo manje od kilo. Znači, to je za sad mnogo, jedino na akciji kad je onda kupiti toliko. Je samo na akciji i kupi. Za 1,79 ovo 2 komada dobiti. A može ovo i da posluži? Ovo uzmi ono neku... Tipa ono kad nemam baš šta, onda to bacim na ulje. Ureći odreć. To je bijelo meso, file, ali to je... Ali znam, ali to može se napravi... 4,5 eura, to ti je, kilti je 9 eura. Ali ima oni ovdje ona leđa pileća, to meni interesuje. A bi gađao to da napravim juhu neku. Evo, nisu ovo pileća leđa, bataci. To sam htjela tati uzeti, on te batake jede ko kikiriki je. Jel da? Papa obožava. Sad, gdje ovdje imaju leđa? Ja ne vidim leđa ovdje. Ne vidim ni ja. Šta ovo, gori batac? Kare, zadnja 4. A šta je najpametnije uzeti nešto kao bijelo meso ili nešto? Ne, to imaš, to sam ti donela, imaš u vrećici. Bijelog mesa ja imam. Dobro. Ali mi najpametnije da uzmem zabatak, pa onda zabatak za juhu. Rekla sam ti, bataci su ti 2,29, zabatak ti je 4,5. Jel? Pa dobro, to može. A zato sam te pitao, jel bi bilo dobro uzeti zabatak za toliko? Za juhu možeš ti i bataka staviti. Pa mogu stavim ja i batak. Samo jedan. To kad je razgrabili ljudi. Vi su našlati još da ima. I mesom ćeš završiti. Zabatak je lepši, on ima malo više masti, onda lepša juha ispad. Ja volim zabatak, to volim batak. Pa dobro. Da se toga napraviti juha, možeš i pofrikat, možeš u rednu, ja volim i u rednu baciti zabatak ono. Znači 2,29 je za 500 grama zabataka pileći. Ne znam li ima polake. Tako kažeš, sad ćemo. Tako piše, da. Šta još? Mleveno meso bih uzeo. Ima, ovdje imaš pureće, imaš ovo miješano. Samo ovo je, a pa skoro 5 eura to mešano, ali gledaj količinu. Veliko pakovanje. A šta misliš, je li okej cijena za pakovanje? Nije, ja mislim. To ti je 85 deka, skoro kilo. Znači, puno povoljnije nešto. Ali tebi to podijeli na 3 ili 4 puta. Pa podelim lepo nožem na 4 dela i stavim da zamrznem. I zamrzneš. Znači, rigeta, To je to. mleveno meso, mešano, 4,99.
850 gram. Vrati ove. Vrati tak ja najedem. Jesi poželio ribu? 0,75. Evo ti imaš nekako lopati za ove. Ima bi ja uzeti. A? Brašno. Badže glatko, pšenično, bijelo, tip Dobro, ajde. 550. Ja ne znam kako se to... Cijena je 0,75 za kilo. Dalje. Sad ćemo još. A ove juhe u kesici imam, tako mi to ne treba. I ovdje jedino vidiš, ali 2,49 neka potrebušina. A to... Potrebuš. A? A to carsko meso, ali? Da, carsko meso zapravo. Imaš za 3,49 svinjsku lopaticu. Pa ćemo onda rađi da uzmemo svinjsku lopaticu za 3,49 za kilo, jel tako? Aj, uzet ćemo onda 1 kilo. Je, za kilo cijena i to ti kaže... Ja ne znam, zadnji put je bilo tako kasna i bilo vidica. A možemo da uzmemo kilo svinjske lopatice? Dobro mi dođe. Sve podvajam i onda ono... Ne jedemo odjednom, pomalo. Vreme. Dobro. Evo nas, mi smo odlučili. Dobar dan. Dobar je vama. 1 kilo svinjske lopatice će nam dati što tanje nasečena, onako na šnite. Narežite mu malo da može pofrigati. Da. A može se pofriga fino. Evo ga, 93 deka. Može. Meso izgleda pristojno. Viš mama, ja kad kažem kobasice, a tu uglavnom mislim na ovako nešto, samo što su ove preterane, ove su 7 i nešto za stalicu. Te kobasice skupe. Mnogo su skupe, da. Eksperimentirati s kobasicama, ono je samo... Ja sam znao to mi je da nađu to. Samo vas molim, znači... To su freške. Ajde. Ja volim ja jače. Imaju 2-3 vrste kobasice koje uzimam kraj. Ne, ali nekad ove za friganje baš budu dobre ono. Rekla sam ti one što sam našla domaće, polusušene. Te su najbolje, dobra je cijena i stvarno su ono super je za kuhat, za peći. A gdje si našla to da ima? Ja ti to kupim na pakovanje, kili po 2 bude 700. Plodine, jel? Gledno, to su njihova firma, marka, To ću morati jednom pogledati u plodinama, nisam dugo bio. Meni ćete da isto to sam 2 kila i ne morate sjeći. Pa boga mi, ovo je lepa kupovina, sad ti misliš koliko nas ovo sve zajedno može izaći? Puno. A? Da, kruva, to je naprijed, tamo ima kruva. Ćemo uzeti neki dobar kruh koji se ne suši brzo. Ja tu uvijek onaj tost uzimam ili narezan, on se ne suši tako brzo. Vrat bez kosti. On ti je 4,59. Pa znaš šta, recimo u tome imaš jeftinije naći. Pa ne znam to šta sam imala, kako su pofregala mene. I svinjski vrat ti isto dobro dođe i oni kriminalisti uzimala prošli put. Sve dobro dođe, kike. Sa krompirom kad se peče, ma znaš šta, ovako, ja sam to
Kriko polud. Moramo ribati revno, Nek meni reći da grejač, ja sam prevalio sve mi čuje zakori. I onda dignem što više, što bliže gornjem grejaču tepsiju. Onda se fino ispekte kako treba ravnomjerno. To sve što bude okoliš. Je, i zato sam ovaj gaz da spusti. Sad carsko meso uzimaš? A? Ne, nego vrat bez kosti. Aha, vrat. Sliski, koliko njega? Šta ja znam, njemu je nešto za 4 fete. A šta ja znam da li bi meni uzela malo toga? Je. Hoćeš sebi i meni onda odvojeno uzeti? A dobro, ja sam mislio da to možemo ući u Kaufland, da se naći za koji euro jeftinije. Kako kad, solidna cijena, ne izgleda loše. Pa pristojno izgleda, ovo meso skroz pristojno izgleda. Neću ja s tobom ići u trgovinu svaki čas. Niti ja idem u trgovinu svaki čas. A ne, znaš šta, meni je uvijek draže uz para da idem, zato što stvarno, šta mi se dopada. Imaju pristojne cijene za neke proizvode koje uzimam. Meni je drago da idem bilo di, najrađe ne bi nigdje išao. A isto tako, ima neke stvari koje su ovdje povoljnije nego u Kauflandu, na primjer. Odlično. Meni je onaj ostatak naredište je završio. Viš mi, da smo Boga mi pola sata recenziju lepo snimili i 6 minuta duše. To je skoro pa puna kolica, proizvod. Moraš shvat da nije sve tvoje. Nije sve tvoje. Ma dobro, ali hoću da vidim ukupan račun, na primjer, tako kad uzimamo i zajedno, koliki će račun da izaći, da znam. Gledaj ti, kad izađe račun ti mogu dati. Može bude preporuka ljudima da kupuju s para. Zašto bi preporučivao bilo koji tržni centar? Znaš šta sam ja čuo? Prošli petak što je bilo organizovano, već je jedan veliki trgovački lanac u Hrvatskoj stavlja ključ u bravu ako bude još jedan petak tako bio. Šipak. Neće baš. A taj lanac baš stavlja sniženje ljudi. ljudima. Viš, danas je četvrtak i većina ljudi pravi veće kupovine. Slučajno se nama namislilo da mi četvrtkom radimo tu injekciju i onda nam je četvrtak često za kupovinu. A ja sam došao u Ribolu kupit ne znam šta mleko i šta kavu dali nešto. Uglavnom meni onaj na kasi kaže da se vidiš i sve je preskupo. Bojkot je zato ljudi hoće da se snize cijene, a ti kaže dolaziš kupuješ, to znači da se neće sniziti cijene. On meni priča po logici nekoj. Pa ti njemu rekao da nešto moraš jesti. A rekao sam mu, ne bi ja uzimao da ne moram. Ne treba kupovati pezdarije. A ono što moraš to kupiš. Ja mislim da je ovo suncokretovo ulje više neću uzimati dok imamo našeg ulja, tako, na raspolaganju. Ali nemoj trošiti puno ulja kako god okreneš. Pa ne trošim previše. Koliko god da ono zna. Hvala lijepa. Hvala vama. Ajmo čak. Idemo dalje. Idemo dalje. Da, uzet ću kruva, a riže... Jel imaš rižu? Nemaš? Pa nemam nešto puno, malo mi je ostalo. Zadnji put smo kupili rižu. Mi smo onda sve potrošili. Pa nisam sve, ali pri kraju. Znam, ali ti ne... Stvarno si ono... Nevjerovatan s tim. Bela riža 1,98, ali nećemo tu, nego ćemo ovu dole. 1,59 S-budget kilo. Oni obično prepakuju
A znaš šta, riža, pa onda spremim rižu, Pomidor. pomidore, u tetrapaku kako. A, ima vamo ove. Šta nam je bolje, rezani onaj, jel tako? Rezani. Gešnice. Ko je tu jeftiniji rezani? Ne znam kike piše. Ove, muti. 1,79. 400 grama muti rezani pomidor. A ovo je uvozno. Ali gledaj, ima ovdje, Imaš ovaj. jel to rezani? Jeste, Ovaj je 0,99. rezani, ovaj nije. Gewürzfeld i Geschalt. A to ti je za rezani, jel tako? Rezan. Onda ću uzeti jedno, 2, 3 komada rezano. Uzmi 2-3 komada. Za 400 grama. Evo ti još jedan. 0,99. Jel te treba soka ovoga? Može i to. Doli, evo te ga, doli, ovo isto njihova robna marka. A to im je dobra reklama, sad znaš. To je reklama, nije 0,69. tu Uzet ću ovako 2 komada, tu bude količina. robna marka, ona 500 grama u tetrapaku pomidor. ulažu u ambalažu, ali je puno jeftinije nabavljaju. Sad razmišljam da bih ga uzeo malo ketchupa. Nisam ga dugo kupao. Muš, nemoj samo veliku bocu. 1,69 kil. Pazi da ne uzmeš ljutu, molim. Pa blagi piše. Kil blago, gas budget, marka. Nećeš moći poniti, opet će ostati sve kod ono auto. A? 1,69. Koliko su te juhice? Magijeve. Ovo je 0,75. 0,75. Znaš šta ja mislim da ću uzeti? Dalmatinska Magi. 0,75. Ja ću uzeti 3. Dobro. Dobro, to nam je to. Imaš kocke? A? Jel imaš kocke? Boga mi nema, nestalo mi. A puno sam ih imao pa sam ih trošio. Evo šparove, A? u donjem redu zeleno. 0,69. Uzet ću jednu goveđu. Uzet ću jednu kokošiju. 0,69 znači je svako to pakiranje. Komad. Sad da vidim koliko. Šta ćete 3 jebate? Pa različite su. Šta ćete goveđa? Goveđu nemoj uzimati jer... Da ne uzimamo goveđu, dobro. 110 grama. 10 kotki puta 11 grama. Dobro. Amča. Dobro, to je to za kocke, juhje. Sad kruh. Tijesta E da, moram da ubacim u aparat, znači ove limenke i bočice što imam. Dobro. Ajde. Cornflakes 2,30 to su, Ne sad. Ajde. ali mnogo. Aj, kupio si svašta. Dobro, šta sam htio još da vidim? Kruh jebo, da. Jedan 59 kruh rezani. Petsto grama kruh rezani. Kafa mi treba, da. Jel imaju bongo ili neku onu drugu da nije baš sad
Ne znam. Može i bar kafe da Ne bude. znam šta je bongo. Pa mislim zato što je ukusnija nekako. Ona mlevena, ukusnija nego ova Gloria i to. Koju mi preporučuješ kavu da uzmem? Ne znam, arabeska. Arabeska, a? Ova od 3,85, jel? A, valjda, ne znam. Probaj, nije vrag da nemaš kave. A nemam, imao sam neki instant pa sam i njih potrošio. Koliko je to, 25? 250 grama. 3,85. Ja ću uzeti ovo jedno. Koliko je ta? A ovo je 5, 4,5. 4,49. Aj, ali ne mogu ovo piti. Ako uzimaš za sebe, isto ti dobro. Moram otići doli na rivu. Ili negdje gdje ima ta njihova radnja. Kad budem To doli je išla to. baš uzeti neka ušta sebi uzimam. Ja sam kruh uzeo, on je jedan i nešto. Šta sad gledaš? 700 grama. Marelica, onaj... Ne smiješ jesti. Pekmez. Marmelade, to je pusti šećer. Ma neću ja da jedem marmelade, samo Nego gledam ko? koliko košta. Ajmo onda koliko ti. ča. Nisam ja lud uzimam marmeladu, Ja brate. neću Znaš koliko to. dugo nisam ni uzeo tu marmeladu. Nemoj. A marmelada koja se spremaju bez cukra. Bez šećera. Dobro. Kruh sam uzeo rezan, imaš, ja mislim još jedan vamo, jedan i nešto, ako hoćeš tebi tati da uzmeš Neću kruh. tata danas ono proviše u vodce. Jel? Da nešto. Dobro. Je neki sok, a? Ako nađemo neki onaj dobar sok, lep. A imaš ono 100% voće. A da nije gaziran pri sebi. Tamo ima da nije gaziran. Idi pogledaj. Ajde idemo usput ću da recikliramo ove limenke ti. Nemoj da kupuješ one glupe fabričke muškalice od praškova. Ma neću, da ću Traži prirodan sok. voćni sok, brat. Ej, Idem samo da recikliram ove. Idete, nego normalno, fruktal. Jedan 89 za 1 litar ovog soka. Idem da nalatim sad majku moju gdje je otišla. Ovaj sok je 1,80 i nešto, fruktalov, baš voćni lep sok, ono. Prirodan. prirodan. Pa znam da nije hemija. Pa, piše na njemu. Sada izrecikliramo malo ove limenke i boce da ostane čist svet.
Evo viš koliko sam dobio. Nećete mi? Koliko kolača ovdje, a? Ali šta god da pogledam, mislim da ne sviđa. Sad ćemo još uzimati, ja mislim ništa više, a? Ništa više, još ćeš, imaš toalet papir, imaš. Tu ima onaj tekst što ti ja uzmem nekada. A? Gdje? Ne vidim ga ja. A ne vidim taj keks što ti kažeš da ima. Ne vidim ja taj keks nikad. Onda ga nema očito. Ti si rekla da imaju, ali ja ne vidim. Nisam rekla da imaju tu negdje stoji i to ono što ti ja nekad uzmem. Oni su se malo promijenili taj raspored. Stalno mijenjaju zato što onda ljudi provode vrijeme gledajući, tražeći, onda vide nešto drugo pa kupe. To se zbog toga radi. Ne vidim ga. Vjerojatno trenutno nema. Jel? Ništa. Nema koksa. Možeš ovo uzeti, to nemoj. Hoće li njim koliko šećera u ovome može? Puno, to su smokve jebate, to je slatko. Smokva ima puno šećera. Ma gdje? Ovo najbolje. 1,99. Ja sam tražila ove sa brusnicom. Evo. A ti uzmi što tebi paš. 250 grama, 1,99. To je to. Jedino tati da uzmeš čip sa paprikom još, ako hoćeš. Ne ni čipsa, nema ni njemu. Deterženta imaš za pranje, šta treba? Ima deterženta, da. Prašilu radi idućeg tjedna. Šta radi? Šta gledaš? Ne. Ne, nikad nisam vidio da paku ovako sok, majke. Ne, pa da, to je prašak je. Pa nije priroda što posto. Praška. Dobro. To je to. Sad obavili smo jednu lepu kupovinu, baš da vidim koliko će koštati sve to zajedno. Puno. I video se svodi u stvari na to da vidimo koliko sad puna kolica izađu. Hoćeš tvoju kupovinu da odvajiš ili ćeš skupa s mojom kupovinom staviti? Skupa s tvojom kupovinom računaj se puna kolica. Aha. A puna kolica mogu biti puna jeftinih stvari i skupih stvari. Pa da, ali opet hoću vidim koliko sve ukupno izađe. Sad čekaj, evo sekundu. Ajde uzmi. Znači ova puna kolica, ko što vidite, boga mi, to ćemo tek vidimo koliko će to da izaći. Moja majka tamo gleda nešto će da kupi, ne znam šta bi. Šta si tražila tamo? Šta? A? Šta?
Šta si tražila tamo? Olovke neke. A. Ako nemaju ovdje, imaju Lodine, tako? No, ne, treba mi posebna olovka, pa ono, mala vjerojatno, ali sam vidjela taj školski pribor, pa... A za critanje ono i to, jel? Nešto što mi treba, bila olovka. Ja, ćemo mi uspjeti u ljekarnu na vrijeme. Ne znam, koliko je sati? Pola 6. A, do kada radi? Pojma nema. Dobro. Ja ću proći naprijed onda s kolicima. A ću da trpam stvari u kolicu. Boga mi ovdje puno toga ima. Dobro, ova boca se ne računate voda. Ali sve je na akciji na sniženju, znači zato smo ovo uzeli. Molim, 50 eura PlayStation Plus, ne bi ovo uzeo. Pay safe 75 eura, a daj. A u jeftinije od 50 eura nađem online na PlayStationu, kupim PlayStation Plus. I to, koliko je ovo? Ne piše koliko mjeseci. Žraj, a 50 eura. Mnogo. Šansu da kupaš prepaš. Ja vidim gdje sam stavio za reciklaže one računčiće. Da, neću da čujem za to. Onda reciklaže računčiće onaj. Evo ovo kad budeš plaćao, samo priloži ovo da unovči. Ajde drži to, do daljnjeg. Ajde, dobro. Ajde. Znaš ti kako se naziva ovo u svetu snimanje videa? Ovo što mi sad snimamo. Vlog. Ja to ne nazivam, ja to ne snimam. Ne, ništa. To se zove vlog. Oblagac. Znači kad ideš nešto radi, tipa kupovina ili nešto, onda to snimiš, to se zove vlog. Jesi sve povadili? Prođim ja napred. Kad nisam dovoljno bist. Nisam ih vidjela. Evo možete i ovo da dodate. Čekaj da završim. Da znam šta da mi trati. Jel dodajem ovo na račun? Je. Čekaj stavlja ovo na trake. I nemoj trpati stvari. Slaži ih. Vratit ću ti sve od prve YouTube plate. Kloni telefon. Lensa imaš.
Zašto ne položiš ovo mlijeko kako sam ga ja položio? Stižu tvoje da mogu pakovati, da ne traže jedno. Dobro. Ovo je sad odlično, to ću platiti, pa idemo dalje. Tu, ovaj čošak mi ostaviti prazan. 92. Dobro, pitam vas, rate, da ili ne, onda tu. Ne, nisam pritisala, ja sam pristala na ekran. Doli zeleni. Zeleni. Evo je sve svoje. Dobro, račun je tu. Sad kad izaćemo napolje da snimim. Pa da vidim koliko sam te opljačkao. Ti si uzela ovo kukuruze, jel? Tu sam tebi uzela. Aha. Čekaj. Ovo ne diraj više, Dobro. ovo je tvoje. Dobro. Da se ne mišamo. Pa nije ovo loša kupovina, zapravo je ispalo. Ne da nije loša. A ja znam da u Kauflandu kad kupujem svaki put doćem kući i ispadne premalo. Ajmo. Daj tvoj račun isto. Molim te, Kike, sklonj taj telefon, razbit ću te. Snimio sam to, Već si me iznervirao, to. nemoj više da me nerviraš. Nemoj slučajno. Ne viš, ja sam zaboravila. Šta si zaboravila? Ne, samo pitaš. Sačekaj. Aj sačekaj ću ja ovdje. Zamori ova kupovina. Evo još da pogledamo ovaj račun. Da mi wow. Evo ukupan račun samo za moj deo kupovine.